Ja sam se usro. Dakle, lako pišanje, ja sam se usro. Zna moja šefica Melita Gržić-Pincin, ja sam išao na posao. I još sam se nešto iznervirao i imaš od Lovrana imaš ičići i onda su ti neke serpentine. I mene ono, ali ne sad stislo, nego nož i sad ja gledam gdje ću stati. I ja se dam žmigavac sa strane. Ima, ali našao sam. Dakle, stvarno nisam trpio, to je ni minut trajalo. Ja sam se dao sa strane jer nisam stigao izaći iz auta. Koliko je to? To je nož unutra, ništa. I to samo meni na sic kroz hlače sve. I ja zovem Melitu, ja govorim, gledaj, ja ti neću doći na posao. Zašto? Ne mogu ti objasniti zašto. Ne pusti ga. Evo, kao, pa moraš mi reći zašto. Pa ne mogu ti reći zašto. Kaže, usro sam se. I sad lako sam se. Ja tako vosiš doma, ja sam plako. Sad se smijem, ali ja sam plako. Jer si jadan, nemoćan, ne osjećaš se, Bože kreten 40 godina koji se poslao. Grozno. I dođem doma, u Rijeci, živim u Neboderu. Dobro. Sad tamo je pazi, ja sam na 20. katu. Velika je šansa da će biti još neko u tom liftu. Ja usran do bola. I sad ja... Do Tjemena si se... Da, ali do tu, ne, stvarno mi izašlo van, onako, ako sjediš na sicu, grozno, pričamo, ali dio, jebi ga tako. I sad ja dođem i prvo čekam u zidić, onako, ljudi prolazi, dobar dan, kao što ne idete, ne, kao, čekam nekog. Ma tu ćuš nešto, ja, kao vidite vi. Ono, stojim ja pred liftom, čekate lift, ne, čekam da se neko spusti, kao jebi ga. I onda kad se raščistila situacija, uđem u lift, dođe, sve kompletno bacio, naravno, u smeće, kako pranje, kako ovo, i tuširat se, i onda mi je kako mjesec bio, jel da, no? Zagovljan, i onda mi je bilo neugodno to išli na pronu, i onda sam zamolio Jurkotić, jer on tamo imao tada klinca, ono, ja govorim, ajde odi ti reci da si malo mijenjao pelene i da se mali usre, jer klupom da ja dođem, i tako da, evo.